Zdravo drugari, evo posle nekoliko dana baš lošeg vremena sa jakim prvo košavom, posle severcem, kišom, večeras ovako smirio se vetar, ja bih rekao skoro sasvim, nije baš sasvim, eno zastava malo radi, ali je mirno, pa sam rešio da probam, dakle da testiram prvi put ove nove turske spot on slagove. Kažem, vreme je mirno, ali tamo gdje je meta na 50 metara, baš mi sunce bije u oči, nadam se da će neki oblak da naiđe pa će da to malo poboljša. Sad ću da probam da vam snimim ovako. Dakle, slagovi su, imam ove od 1,42 grama, odnosno 22 grejna, i ove od 1,68 grama, odnosno 26 grejna. Čini mi se da su ovi hollow point, jesu, ovi su puni, što je vrlo retko, znači oduševio sam se kad sam video da imaju pune slagove, s obzirom na to da je kod nas lov zabranjen i da nama nisu potrebni slagovi sa šupljim vrhom. Pa ćemo da vidimo, kažem, meta je na 50 metara, buni me jedino to što je kalibar označen samo sa 5,5 mm, znači nema ni reči o tome da li je, koji je pod kalibar, 217, 218, 219. Ova cev, ova puška najviše voli pod kalibar 218 i 219. Tako da ako je kalibar manji, rezultati će biti loši, ajde vidjet ćemo to još o tom potom. Ali eto, to za sad je to, eno, naišao je neki oblak, vidite, sad je malo bolje. Meta, da li se vidi ovdje, eno je tamo, vidite i metu. Pa se javljam da vam kažem kako je proteklo kad završimo. Evo, završili smo. Ne znam što da ne kažem. Znači, džene. Sunce je nastavilo da me zeza. Nisam rekao da je temperatura 3 stepena. Nisam merio brzinu slagova. Naravno, niža je sigurno nego što bi bila da je toplije. Samo trenutak zatvorim ovo da mi ne odnese vetar. Ovi lakši, dakle od 22 grajna, 1,4 grama valjda, su totalno razočareni. Znači, katastrofa, nikada nisam imao na 50 metara gore rezultate bilo kojim slagovima. E sad, naravno, to ne znači da su ti slagovi smeći. To samo znači da ih moja konkretna cev ne voli. Znači, ne da ih ne voli, nego ih mrzi. Po mom iskustvu, dakle u zadnje 2-3 godine, ja bih rekao da ovdje pod kalibar nije dobar. Sad pogledajte. Ovo je sve, ne znam da će se vidjeti ovdje u senci, sve je ovo jedna grupa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nisam više teo da ih trošim. Nema apsolutno nikakve potrebe. Ne znam šta se tu desilo, kao da je recimo pod kalibar 215 ili tako nešto. Podjednako lako ulaze u cev, na isti način ulaze u cev kao i svi ostali slagovi. Nisam tu primetio neku razliku, ali ne znam stvarno šta se desilo. Dakle, iz moje cevi hoću pokloniti nekome da testira, eventualno da on nekom drugom ako ne odgovara i tako dalje, kako god. 22 grena spot on iz moje cevi, katastrofa. Ovi teži, 26 grena, to je već potpuno druga priča. Ovaj prvi sam osjetio da je teško ušao u cev. Znači, baš je bilo primetno da je zapeo, pa sam ga na silu ubacio. Ne čudi me što je on došao ovdje. Ovdje ima 9 komada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ovo nije loše. Mislim, šta više, možda je čak i dobro. Znači, ovdje imamo 1, 2, 3, 4, 5 u manje od 2 cm ili eventualno 2 cm. Ova je malo iskočio iz grupe. Ovo svakako treba ove teže još testirati. Ja se nadam da će to biti još bolje. Evo vidite vetar. Bilo ga je, mislim, mada on ne bi trebalo da na ovoj daljini pravi neki veliki problem. Znači, svakako još testirati. Nadam se, zaista se nadam da će ovo biti još bolje, jer me oduševljava činjenica da je neko konačno napravio, a da nisu ovi naši drugari Rusi, konačno, znači, neko se setio da napravi pune slagove sa punim vrhom,
bez hollow pointa. E, i onda sam još onako za proveru kontrolne dve grupe HND-ova opalio. Eto, to je klasika, znači pet komada, otprilike u, a verovatno nešto manje od 2 cm ili 2 cm, što je uobičajeno. Znači, ovo je prva grupa, tu se vidi da je malo išao još u levo, ovde po visini dobro ide, treba spustiti za 2-3 klika i to je to, otprilike na 50 metara je upucano, tako i bilo. Dakle, to su prvi rezultati. Ove, definitivno ove lakše, znači od 22 grena neću više uzimati u obzir uopšte, ne interesuje me. A ovi, imajte u vidu, znači da je ovde 8 komada sabijeno u, recimo, ajde vidjet ću, posle ću to da premerim, ali u, recimo, 33, 4, 5 mm, 8 komada. Ovih, vidite, 1, 2, 3, 4, 5, odlična grupa. U rangu sa H&N slagovima. Verovatno bi to bilo polako, sve uže i uže kada se pucaju oni, potrebno je da cev se aklimatizuje. Ovo me sada demantuje, znači odmah posle spotona od 26 grena pucao sam dve grupe H&N od 23 grena, vidite da su grupe ok, možda bi bilo još malo manje, ova se malo suzila u odnosu na ovu. Ali, sve u svemu, eto. I još jednom da napomenem, znači to sve što sam sada ispričao važi isključivo i samo za moju konkretnu cev. To ne znači uopšte da iz vaše cevi rezultati ne bi bile potpuno drugačiji. Možda ćete da imate sa ovim od 22 grena grupu od 15 mm na 50 metara, možda će da rasipa još gore, ali znači sve se treba isprobati. Eto, drugari, uz ovaj lep zalazak sunca, ja vas pozdravljam. Ne mogu da izoštrim na nebo, evo ga, pa se vidimo sledeći put. Pozdrav! Evo drugog dela. Dakle, pre neki dan smo isprobali prvi put na brzinu spot on slagove od 22 i 26 grena. Rezultate ste malo previdjeli. Uslovi su danas bolji u smislu vetra, znači skoro da ga nema. Ali, vidite sunce, eno tamo gore vidite zastavu, ima vetra, ovde dole pri zemlji nema, ali sunce, znači, prilično ovako će nam otežati posao. Ali idemo da vidimo, plan mi je da sada ispalim 4-5 grupa po 5 komada, to će, nadam se, biti dovoljno ovako za neki ozbiljniji rezultat. Postavka, dakle, ista kao i prošli put. Tu su spot on slagovi, ovi teži, znači, od 26 grena, odnosno 1,68 grama. Puška poznata Hacan AT-44, tunirana od strane kolege Škorpija. Optika je Marksman, Vector Marksman 6-24x50 first focal plane. Nosači podesivi Hawk sa 30 MOA elevacije. Bipod, klon kineski Akutek bipoda. Za sad se vrlo solidno pokazao. Zapravo, šta vrlo solidno, ako uzmem u obzir njegovu cenu od $25-30, fantastično se pokazao. Meta na 50 metara, sunce pravo u oči. Pa ćemo da vidimo. Stavit ću, dakle, montirao sam side shot. Da, side shot je od kolege Žeksa, pa ćemo da vidimo šta ćemo da uradimo. Evo jedna mala sitnica, možda vam bude korisna, puneći sada okvire, evo šta sam primetio. Evo, pogledajte ovo. Dakle, vidite taj slag i vidite onaj kakav treba da bude. Znači, i to je moguće. Rekao sam da već da završna obrada onako džene nije baš sjajna, ali opet da kažem, ne možete ni očekivati da bude fantastična kad znate da pakovanje od 175 komada ovih slagova, konkretno ovih košta 700 dinara, a onih lakših košta 500 dinara. Znači ovaj slag, ako se ne varam, jedan izađe
3,5, 3,80, manje od 4 dinara. Znači, to je za slag, je neverovatno niska cena. A sad ćemo da vidimo šta kaže preciznost. Moram samo da napomenem da, ajde još jedna otežavajuća okolnost. Danas sam menjao jedan zeznuti O-ring u cilindru. I moguće je da nešto nisam vratio tačno na svoje mesto, da se nešto poremetilo. Ako bude sad nekih odstupanja i ako nešto ne bude u redu, to je vjerojatno posljedica toga, ali ja se nadam da neće. Vrlo sam ponosan na sebe što sam tu operaciju izveo potpuno sam. Doduše, trajalo je nekoliko sati i naravno ne bih to uspeo da nisam imao podršku naše kolege Škorpija, koji me je preko telefona navodio, tako da sam ono što su za mene zaista španska sela uspeo da odradim, eto da promenim taj O-ring gde je puštalo vazduh. Ajmo da vidimo šta kaže. Malo ću smanjiti uvećanje, ne volim kad pucam na maksimalno. I da vidimo. Evo problem. Dakle, slag uopšte ne može da uđe u cev. Moram da opalim. To već ne bi smelo da se dešava. Ne znam koliko sam opalio, čini mi se 3 u onu grupu. Ajmo da vidimo dalje. Docrtao sam još 2 metice tamo, ne izgleda uopšte sjajno. Možda će da legne vremenom. Ajmo da vidimo. Ja bih rekao, ipak ne, delovalo je da će biti bolje. Ajmo sada da napravimo jednu kontrolnu sa H&N slagovima. Dakle, nije aklimatizovana cev za njih, ali ajde da vidimo. Ajmo da gađamo da budemo visoko. Ajmo ovdje da gađemo ovako na drugi, pa ćemo da budemo gore iznad ove grupe, ja se nadam. Evo, svi su tu, ne znam da li vidite. Znači, otprilike sam za pola mila visoko, tako je bilo i juče, ali evo vidite, 6 komada u 2 cm. Idemo tamo. Znači, sve u svemu, ipak sam se prerano obradovao juče posle one grupe. Zbog čega tako grupiše malo dobro, pa onda loše, pa opet dobro, ne znam. Ali što se moje cevi tiče, znači ovo se odnosi isključivo na ovu pušku i ovu cev, ipak ne. Oduševilo me je to što je nije hollow point, nego je pun, ali vidite, znači, evo, ovo je prva grupa, druga grupa, treća grupa, i ovo je, čini mi se, njen deo, četvrta grupa, ovo mi nije uopšte izgledalo loše, ovo također, šta više izgledalo je odlično, 1, 2, 3, 4, 5, ali onda vidite koliko se ovdje proširilo. Ovdje, znači ovo je ipak previše. I evo vidite. H&N. Nažalost, ipak
ipak se nisu pokazali tako dobro kako mi se učinilo prošli put. Malo sam razočaran, ali šta da se radi, ima tu još mnogo toga da se eksperimentiše sa drugim projektilima. Neću da otkrivam još ništa. Svašta je u izgledu da se novo proba. Ali za sada to vam je to. U toku ovog videa pustit ću vam, znači, i tačne veličine grupa. Mislim, izmerit ću ih ovako šublerom. Čisto da vidite, pa... To je to. Vidimo se sljedeći put. Prijatno.